Zootropolis, grad životinja. Judy Hopps bila je živahna seoska zečica koja je oduvek sanjala o tome da postane policajka. Bila je ubeđena da će samo u velikom gradu u Zootropolisu moći da ostvari svoje snove, jer tamo je svako mogao da bude ono što poželi. I tako se, uprkos protivljenju roditelja, upisala na policijsku akademiju. Obuka je bila veoma teška i zahtevala je veliki trud i posvećenost, kojih je Judy srećom imala u izobilju. Bila je najbolji kadet, a zatim i prava policajka koja je sa značkom na grudima konačno mogla da se zaputi u Zootropolis. U ovom užurbanom gradu grabljivci i plen živjeli su u savršenoj slozi. Prvi dan u policijskoj stanici bio je stvarno uzbudljiv. U gradu je pod sumnjivim okolnostima nestalo 14 grabljivaca i morali su da ih pronađu. Šef Rogo, ogromni bivo, podelio je zaduženja. Judy je bila spremna za akciju, ali joj je šef rekao da je bila isuviše neiskusna i poslao ju je da piše kazne za nepropisno parkiranje. Kakvo razočaranje! Da sve bude još gore, upoznala je prevrtljivog lisca, Nika Divljeg, koji ju je prevario zarad sopstvene koristi. Pisanje kazni bilo je užasno dosadno, ali se Judy konačno ukazala šansa da krene u akciju. Jedna lasica opljačkala je cvećaru i potera je počela. Judy je hitro reagovala i uhvatila zlikovca. Međutim, umjesto da joj čestita, šef Rogo izvikao se na nju. Izazivanje panike, dreknuo je. Ali da budem fair, jesi sprečila opasnog kriminalca u krađi 20 trulih lukova. Dok je šef vikao na zečicu, u stanicu je ušla ljupka gospođa Vidroslava i zatražila pomoć. Njen muž je bio jedna od nestalih životinja. Ja ću ga pronaći, uzviknula je Judy, na šta ju je kapetan prostrelio pogledom. Daću ti 48 sati, upozorio ju je. Ako ne uspeš, gubiš posao. Bio je to zamršen slučaj. Judy je, zahvaljujući jednoj fotografiji, otkrila da se Vidroslav sreo sa prevrtljivim liscem Nikom pre nego što je nestao. Smislivši lukav plan, navela je lisca da sve prizna i snimila njegovu izjavu. Sada je morao da sarađuje. Zajedno su otkrili da je Vidroslav ušao u limuzinu opasnog kriminalca Gosen Velikog, koji je rekao Judy i Niku da je Vidroslav napao vozača. Čudno, on je obično bio veoma ljubazan. Vozač je bio panter po imenu Mančas, koji im je ispričao da je Vidroslav potpuno poludeo i da je pre napada spominjao sure noćnike. Ko zna na šta je mislio? Nije bilo vremena za dodatna pitanja, jer je i sam vozač na jednom poludeo i napao Judy i Nika. Nekim čudom su preživeli, a kada je stigao šef Rogo, od pomahnitele životinje nije bilo ni traga ni glasa. Rogo je zahtevao od Judy da napusti policiju, ali je Nik stao u njenu odbranu. Ostalo im je još 10 sati da reše slučaj, rekao je. Rogo im je dozvolio da pokušaju. Uz pomoć Ovčice, zamenice gradonačelnika Zootropolisa, Judy i Nik su na snimku uličnih kamera vidjeli kako poludelog vozača hvataju dva vuka. Jesu li to možda bili suri noćnici koje je Vidroslav pomenuo? Trag ih je odveo do stare, davno napuštene bolnice. Judy i Nik uspeli su da uđu u bolnicu, gde su otkrili nešto neverovatno. Tamo su bili zatočeni gospodin Vidroslav i sve druge nestale životinje. Ali ko ih je zatvorio i zašto? Odgovor je stigao sa Lavoslavom Srčanim, gradonačelnikom Zootropolisa. Zečica i lisac čuli su kada je rekao da je upravo on, gradonačelnik, držao sve te sirote životinje zarobljene. Te nesrećne duše nekada su bile pitome, a sada su sve podivljale. Ali zašto? Odgovor je bio jednostavan. Gradonačelnik nije želeo da rizikuje svoju karijeru i mir u Zootropolisu, pošto su sve podivljale životinje postale grabljivci. Zahvaljujući Judy, on je uhapšen, a zamenica gradonačelnika Ovčica preuzela je njegovu poziciju. Judy je postala junakinja grada. Međutim, tokom konferencije za štampu izjavila je da su se životinje možda preobrazile jer je to ipak bilo u njihovoj prirodi. Uostalom, sve su one bile grabljivci, pa zato... Jel se ti mene plašiš, pitao je Nik, povređen i razočaran. Šta misliš, da li bih mogao da te pojedem?
grabljivci i plen u gradu više nisu verovali jedni drugima. Razočarana samom sobom, Judy je napustila policiju. Zečica je otišla kući, a njen povratak na selo pokazao se korisnim. Zahvaljujući svom ocu i prijatelju Gideonu, otkrila je da suri noćnici zapravo uopšte nisu bili vukovi, već cveće. Ove otrovne biljke imale su iznenađujuće dejstvo, od kog bi životinje podivljale. Shvatila je da je neko namerno navodio grabljivce da polude, ali ko i zašto? Postojao je samo jedan način da to sazna. Morala je da se vrati u Zootropolis. Judy je ponovo bio potreban Nick, ali je znala da su ga njene reči povredile. Ne bih ni ja sebi oprostila, priznala mu je, ali ne mogu bez tebe. Bili su prijatelji, a prijatelji su morali da pomažu jedno drugom. Nick i Judy su se pomirili i sklopili partnerstvo, što je ubrzo donelo rezultate. U napuštenom vagonu metroa pronašli su ovna daga koji je od otrovnog cveća pravio serum. Kada bi se taj serum ubrizgao, životinje bi poludele. Jedan od načina da se izazove haos u gradu i okalja ugled grabljivaca bio je da ih nateraš da podivljaju. Ali za koga je Dag radio? Neverovatno! Vođa organizacije bila je ovčica. Njen plan je bio jasan. Ako se svi budu plašili grabljivaca, bit će lakše kontrolisati gomilu prestravljenih građana. Strah uvek pomaže, priznala je nova gradonačelnica, ali nije znala da je Judy sve to tajno snimala. I tako je ovčica završila iza rešetaka. Kriza je okončana. Grabljivci koji su bili pod uticajem seruma dobili su protivotrov. Zootropolis je ponovo bio grad u kome su svi živeli složno i mogli da budu šta god požele. Judy je ponovo postala policajka i maštala o tome da svet pretvori u bolje mesto za život. A sada je imala i novog saveznika, Nika, prvog lisca policajca u istoriji Zootropolisa.